I pa svima ljudi, evo nas u novoj epizodi Minecraft preživljavanja. Ne znam, ja ulazim u svet. Inače, dok sam bio u školi, proizvodi su vojnički helikopteri. To znači. Dok se onako pitate, pa važno. Ne, danas su pred moje škole proizvodi ovi. Ne znam kako su. Vojnički helikopteri. Tako da, to je veoma čudno. Pa sam rekao Minecraft preživljavanje, što sam želeo da uradim. Inače, ja baš volim da igram Minecraft. Dobro, više moj Mumu i ja, ali... Neka sljedeća epizoda bude Mumu i ja. Znači mi samo 2 epizode Minecraft. Koliko Minecraft ima epizoda? To nije jasno. Ne znam koliko Minecraft ima epizoda. Pogledat ću kasnije, kad završim video. Ja pogledam koliko Minecraft ima epizoda, zašto me zanima. Znači me zanima zbog Mumu i ja. Dugo nisam igrao Minecraft do škole. Tako da. Znači da bude malo čudnije. Da, ovo nije od cepanja lišća, ovo je od skokanja. Znači, biti da nabijeti mača. Do posljednje mere sam ga istrošio. Inače, vi mi dole u komentarima napišite ili vam bolje da ja stavim facecam ili da ne stavim facecam, tako da mi je lakše ovako bez facecama. I čekajte, moram da samo vidim opće da isključim ovo da mi se pomera ruka. Možda da se smeta. Gdje se to nalazi u settings? Da, tu sam postavio ovu mrežu. Ne znam kako se to kaže na engleskom. Onaj. Ne znam kako se zove. A mogu da menjam perspektivu, okej. Gamepad name, to. Šta je ovo? Okej. To je... Okej. 12 čankova. I ovo će bude... Malo će da baguje. Ne vidimo ono drugo ostrovo odavde. 12 čankova vidimo odavde. O ne. Samo ne želim da mi mnogo baguje. Ako je sad iza mene creeper, ja ću se kopati. Znači ovo je survival, vidite da je default zaključan. Znači ovo je survival, samo što imam mnogo da dešava. Video. Znači, samo moram da isključim da bude na normalno 7 čankova. Render distance mi je bio na 8 čankova. No tako, ono se ne vidi odavde ostati. Nope, ne vidi se ni odavde. Sam se vidio ono dole. Znači, ne znam kako da isključim ovo pomeranje ruke. A sam vidio da mogu da menjam first person. Tako da mogu da vam pokažem kako mi izgleda lik. Evo ga, raskilovalo. Ne. Čekaj, da ima cape. Treba da mu to bude cape. Da ima nešto cape. Cape. To. To sam već jednom stavio, mislim. Ne želi. Ne želi da ima cape. Zašto ne želi da ima cape? Nek ima onda orange cape, eto. Ajde, radi. Zašto neće da ima cape? I zašto mu je glava ovako čudna? Dok mu se cijelo tijelo pomera, glava ostaje u istom mjestu. Ok, ne znam šta je to. Lik mi je jako dobar, znači. Sad ću staviti u first person, zašto mi je tako najlakše da igram. Care. Šta se radi s careom? Ne znam. A u pravom životu nikad nemojte da ga vučete za rep. To se ne bi dobro završilo.
Što je mene kuća već ujela. To je bila tajna. I sad renoviram kuću. Što dorovi nestali? Što mi treba dorovi?